U poslednjih nekoliko meseci u Domu zdravlja Šid izvršeni su značajni radovi na unutrašnjem uređenju prostora. Sada pacijenti, ali i zaposleni, imaju sasvim drugačiji ugođaj, sve miriše na sveže, okrečeno i čisto. Mi smo uspeli da u poslednjih nekoliko meseci renoviramo glavni hol i ulaz u Dom zdravlja, hodnike i na prvom spratu. Zamenili smo dotrajale stare pločice, okrečili zidove i plafone. Zatim smo uspeli da na odeljenju fizikalne medicine otvorimo novu salu za kineziterapiju koja je namenjena najmlađoj populaciji, to je deci sa problemima kičmenog stuba. Zatim smo uspeli da renoviramo hol, to jest čekaonicu i prostorije službe hitne medicinske pomoći u smislu zamene dotrajalih podova, krečenja zidova i nabavke najnovije opreme. Šta je sve urađeno u službi hitne medicinske pomoći? U službi hitne medicinske pomoći zamenjeni su svi podovi, zatim je okrečeno, nabavljeni su nov nameštaj, to jest nabavljen je nov nameštaj za odmor u prostorijama gde zaposleni odmaraju i uspeli smo da, zahvaljujući vladi Republike Srbije i Ministarstvu zdravlja, dobili smo najsavremeniju opremu u smislu defibrilatora, laringoskopa i ostale neophodne medicinske opreme. Od sada građani opštine Šid imaju i neke specijalnosti kojih jedno vreme nije bilo. Da, pa u poslednje vreme, zahvaljujući lokalnoj samoupravi koja to finansira, pošto nemamo pneumoftiziologa, a ta specijalizacija više ne postoji, angažovali smo našeg pneumoftiziologa iz penzije koji radi dva puta nedeljno. Takođe, dok nam je doktorka na specijalizaciji iz fizikalne medicine, angažovali smo specijalistu fizikalne medicine doktora Lukića iz Sremske Mitrovice, koji je dolazio jednom, a sada zbog velikog interesovanja građana dolazi dva puta nedelju, i doktorka Manojlović, oftalmolog, sada pregleda pacijente takođe dva puta nedeljno, dok naša koleginica koja ima otprilike oko godinu dana do kraja specijalizacije se ne vrati na posao. Dom zdravlja Šid sada može da se pohvali i novom kinezi salom u okviru odeljenja fizijatrije. Nije mnogo velika, ali će njeno postojanje doneti veliku korist pacijentima koji imaju zdravstvene probleme sa kičmom. U isto vreme može da primi 3 do 4 osobe. Mi smo stvarno dugo godina čekali ovaj prostor, nismo ga imali i radili smo mi to sve što treba da radimo i ovde, ali u baš onako oskudnom prostoru i dosta smo toga improvizovali. Međutim, sad smo dobili kinezi salu koja je odgovarajuća i dobro je opremljena za vežbe korektivne gimnastike. Namenjena je najviše deci koja imaju problem skolioza i kifoza i uopšte, mislim, problem kod poremećaja deformiteta u rastu. Naravno, koristit ćemo je i za odrasle, za kineziterapiju, to je terapija pokretom, kod trauma, preloma, nekih hroničnih stanja. To su uslovi gde mi možemo da pokažemo i da naučimo pacijente vežbama. Vakcinalni punkt ponovo je vraćen u prostor stare Zegin apoteke. U međuvremenu je počela vakcinacija i četvrtom dozom vakcina, koja se preporučuje određenoj grupi pacijenata i zaposlenima u zdravstvu.